Pevačica Ksenija Pajčin je zverski ubijena 16. marta 2010. godine od strane dečka manekena Filipa Capisode, koji je nakon toga presudio sebi. Ova vest je potresla javnost, a i dan danas se pojavljuju fotografije i snimci tragično stradale pevačice. Još na samom početku bilo je jasno da je reč o ubistvu i samoubistvu, a prema konstrukciji zločina Filip je prvo upucao Kseniju, koja je pronađena u hodniku, a zatim je presudio sebi u sobi. Nakon 12 godina i dalje je nejasan motiv za ubistvo, a tokom godina su se podizale mnoge polemike, a najčešće je bila ta da je Capisoda ubio Kseniju zbog ljubomore. Danas možete ekskluzivno u štampanom izdanju Kurira pročitati sve detalje o ovom strašnom zločinu, a o svemu tome pričamo i u nastavku redakcije. Možete naravno, to smo nekoliko puta do sada napomenuli, pročitati apsolutno sve detalje, a naravno onaj ko zna sve detalje i ko prati brojne priče kada je u pitanju Kurir, jeste moja koleginica Ljiljana Stanišić, vrlo dobro poznato lice Kurira, koja otkriva uvek i ono što, kako bi rekli, čaršije ne zna. Zdravo i dobro nam došla. Dobro jutro, Snežano, vama i naravno našim gledalcima, gospodinu Žarku Popoviću. Tako je, i gospodin Žarko Popović, nekadašnji načelnik odseka za krvne delikte u MUP-u Srbije, i vama dobro jutro. Upravnik kriminalističke policije za grad Beograd. Za grad Beograd. Da. I dobrodošli. Hvala. Hvala, Snežana, evo, da se zahvalim na ovakvoj najavi. Iako je teška tema, ali... Zato što zaista jeste, pa da, zato što zaista jeste i ti si neko ko je podrobno pratio i sve detalje i sada Kurir je dobio ekskluzivan uvid, imao ekskluzivan uvid u taj obdukcioni nalaz. To je ono što nas sada najviše zanima. Ti si imala uvid. Ne, koleginica Jelena Spasić, vidim da je ona radila, dakle nisam ja. Da, da, ona je radila, naravno, ali sam mislila da si i ti... Ali su svakako upućena u to. Tako je, dakle. Ono što mnoge interesuje jeste da li konačno taj zapisnik možda daje odgovore na mnoga do sada nerazjašnjena pitanja. Naravno, vidim da prema tekstu koji je danas izašao u dnevnom listu Kurir i naravno na našem portalu detalji, da je koleginica apsolutno imala uvid u sve elemente koje sadrže taj obdukcioni nalaz i da ih je predstavila ovde u novinama, što jasno ukazuje na to da je taj slučaj, da kažem, polako dobija epilog, odnosno razjašnjenje, motiv čitave drame i svega onoga posle 12 godina. Pa dobro, nekada se to, nekada vreme nije ni važno. Važno je da se, ajde da kažem, da se sazna prava istina, jer i tada, 2010. godine i do dan danas i dalje je jaka, da kažem, želja javnosti da zna šta se desilo i zbog čega je Filip ubio svoju devojku Kseniju Pajčin. E sad, s obzirom na detalje koji su ovde izneti, videlo se da toksikološko-hemijskom analizom utvrđeno je da je Ksenija imala u krvi prisustvo 1,01 promila alkohola, dok su u urinu, želudačnom sadržaju i ostalim organima analizom utvrdili prisustvo metabolita kokaina. Da. Eto, dakle, oni su bili pod dejstvom, odnosno ona je bila pod dejstvom tih psihoaktivnih supstanci i očigledno da je ta noć za njih bila em burna, em kobna. Em burna, em kobna, ali i vas, gospodine Popoviću, da pitam na osnovu vaš... Popović. Izvinjavam se. Imali smo doktora Popovića. Lapsus. Na osnovu vaše dugogodišnjeg iskustva, kada se pogleda ovakav jedan obdukcioni zapisnik i ove informacije i podatke koje je malo čas iznela Ljilja, šta kažete na to? U njenoj krvi i urinu pronađeni kokain i alkohol, kod njega pronađen kokain. Pa to nije ništa novo, znate. Mi posmatramo uvek širu sliku. Mi kao policajci na krvnim deliktima imali smo uvid u ovom gradu ko šta radi, s kim se, ko druži i tako dalje. Tako da to nama po javnosti deluje nešto kao skandalozno i tako dalje. To su ljudi iz tog sveta koji su to redovno konzumirali i konzumiraju i dalje. Razumete, tako da ništa to za nas neko... Nama je samo bilo da utvrdimo da li je to čisto sa krivično-pravnog aspekta da je bilo ubistvo, pa samo ubistvo. To je nama bilo da utvrdimo.
da nema elemenata krivičnog dela ubistva sa nepoznatim izvršiocem, a to što su u njihovoj krvi našu alkohol i kokain, to je nebitno totalno za nas. Da, a da li je za vas bilo iznenađenje da taj slučaj traje, odnosno da ta smrt bude obavijena takvom misterijom, takvim velom tajne da to traje 12 godina? Pa nije to nikakvom tajnom ali zašto bilo. Je trajalo 12 godina? To novinari prave te misterije i tako dalje, zato što prvo kad mi dođemo na lice mesta gde se sumnja da je u nekom stanu nalaze se leš ili leševi. Dobro. Što nije to nama prvi put bilo u praksi. Pogledamo uvek ulazna vrata stana. Ako je ključ zaključena, sa unutrašnje strane brave je ključ i jezičak brave je u dovratku vrata, stvar je čista odmah u 95% slučajeva. Dobro. Tako je bilo i u ovoj situaciji. Znači, zbog jedne posesivne patologije koju je posjedovao Filip Kapisoda, pokojni, a boga mi ova mala ništa nije manje bila posesivnija, došlo je do prvo jednog verbalnog sukoba, i verovatno u jednom afektnom stanju on je ispalio, pucuje u čelo iz neposredne blizine. Znate, to ukazuje na to, a onda je otišao u sobu i izvršio samoubistvo. Samoubistvo. Jeste. Tako da tu, to je sve objavljeno i u to vreme bilo, ništa tu nije bilo nejasno, niti ikakve misterije bilo, niti bilo šta. Odradi se obdukcija, odradi se toksikologija. Toksikologija se malo duže radi, jer sve zavisi šta se traži na toksikološkom nalazu. I to nije bilo uveče ni u večernjim satima, nego je bilo između 14 i 17 sati je izvršeno, došlo je do te tragedije. Da li je definitivno ustanovljen motiv? Pa, nije. Nije. I dalje se tu spekuliše i nagađa. A ko je rekao, ja se izvinjavam da nije utvrđen motiv? Jel možete to da mi kažete? Kad kažete tako decidno nije, ko je to rekao da nije? Koja institucija? Evo vi recite ko je to rekao da jeste? Motiv je posesivna patologija Filipa Kapisode. Ljubomora bolesna. To je zvanično. To je zvanično, da. I nikakvih drugih motiva nema. Možda je gospodin... Jer su se oni tukli, svađali na javnim mestima. Zbog te male, jedan dečko u Beogradu, čije ime neću da spominjem. Neću da mu spominjem, nije lepo. Izvršio ubistvo drugog dečka. Ni krivog, ni dužnog. Jer ta je mala bila takva kako je bila gradska ona devojčica koja je volela društvo, provode noćne, bila je lepa, atraktivna, poželjna mnogim tim, da kažem, gradskim momcima. Tako da ona je tu je napravila prvi veliki problem, taj sukob između ta dva mladića gde je jedan ubio drugoga zbog nje.